Очень е меч, оно беше... Baby, mutaviska mori. Ja koji se Baby. verovatno slabo čujem. Ljudi, kako da pojačam mikrofon? Samo, o to velike pro... O, Ovdje... samo... Šta sam? Bro, Hanner i on... Fanel. Milo... Loš mi pepe. Da, samo i Ajde, Milo. nubovi jedni vamo. Čuti crncu jedan, crniš jedan. Kidale malje. Jo, vidi, plavi umro i diskonekto se. I'm disconnected. Ja ovdje ništa ne vidim. Ne vidim ni ja. Miloše, osvjetlicom tvojom blesavom guzicom. Ma, guzice bolje osvijek. Ako budi izašto na YouTube, onako, ja sam dobro roga. Ajde, Miloše. Ljudi, ti snim? Ajmo, speed bridge, ajmo, Miloše, speed bridge. Ovdje ne stoji blokovi, ja neću ni da priđem. O, Milo, speed bridge, ajmo, ajmo, još. O, Milo. Ja neću ni da priđem na ovom serveru, ne stoji mi blok. O, Bože. Čekajte, sam se. Ne, o ne, uzmite pikiks, pikiks, obgradi krevet, gledam kako nam je loš krevet, molim vas. Obgradi krevet. Miloš, obgradi krevet, ne budi crnac, ajde. Ubija sam ga, ubija sam ga. Celice, srpski rode, srpski rode. Nemoj, imat ćemo copyright, Miloše, copyrightova će biti. Nema nika. Miloše, bit će copy... Boli me, ne, sad. Ajde, ja ih čuvam ovdje onako da ne bi došli na nas. Ok, ja idem. Evo ga, taj lik. Da, idem. Ja idem, ponosan pikex, zato... Miloše, ti obgradi krevet i ovako ništa nećeš uraditi. Pa Miloš i ja nasamo već. Ali vi nemate ni pikex, kako mislite da rašate kad ne možete ni poboljiti krevet? Da, isto. Jesi da ubili smo jedan... Ja, nubovi jedni, krenite vamo na čudu. Čuti! Brss! Možda ću ovdje neku pivu, gdje si ti, a? Tu sam iza vas. Ajde, crnkugo jedan. Ajde, brše, znači je brš. Znači, ona čuti, ona čuti. Nema bukokove, ali će pa krećem. A, mrtav je. O, nije umro, nije umro, brzo, brzo, Spinix. Boli me duh. Bulim, brate Miloše, gledaj naš bed, a gledaj njihov, znači oni imaju upgrade u Marga Filipo. Aj jeb, oh my god, klač, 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 oh my god, ozbiljno. Koliko me, znači lepo ubio. Ok, Spinixa, ja sam ga ubio, ali me gurno. Mi smo nubili. Kako je slagao. Miloše, obgradi krevet, ovako ništa ne radiš, obgradi krevet. Ne, ne, on peva. Obgradi krevet. Ti. Juče. Ti radi, ja ću sa Ilijom ono. Nemoj ti ići bez mene, nemoj, nemoj ići bez mene. Nikad se ne treba ići bez mene. Ne ići. E, ne ide, Miloš, vidim te, odavde umrećeš, Milo. Čekaj, to je Ilija. Puti! Ilija, daj, ja se stijam, nek' vam ovdje. Daj, druže, ništa, ništa, četa na nas dvojicu. Alo, treba nas, treba nam TNT, vas dvojica ste umrli. Da, a možda da obgradiš krevet, bilo bi lijepo, znaš, ti si ovdje stojio dok mi napadamo. Pa onako, ja sam rekao, čekajte, čekajte, vi niste došli, šta da vam radim? Ne, ćemo te čekati, možda da zagradiš krevet. Alo, žuti raš, žuti rašaj, žuti rašaju. Alo, alo, alo. Oh my god, Miloš, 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 ukreni se. Oh, fuck. Holy fuck. Ne, Miloš, obradi krevet. Oh my. Ne, čekaj, obradi krevet, obradi krevet. Ljudi, skočit će nam od gore, će nam baciti TNT. Bravo. Pa obradi krevet. Pa ne možemo. Ti si umo. Obradi mi, čekam, ako skoču, dobit će veliko. U čega da obgradim, evo. Oh fuck. Oh, ubija, ubija. Pa crveni je došao sve pulje. Evo ih, vlačeći, aminu gogospodi. What? Tu još jedan. Oh my god, ja imam dva, ja imam četiri srce. Miloš ima jedno srce. Oh my god, tamo su crveni, još crvenih. Ljudi, kupajte blokove, idemo u vis. A, šir. Idemo u vis. Moramo prvo da ih gurnemo. O ne, ja ću gurnemo. Peš, ajmo gore, uzimajte blokove, ajmo u vis.
Ne, Lola, sam si idemo. Ali mogu da nas ruše. Brzo, brzo, brzo. Nema veze, ja se već penjem. Nubu jedan. Žuti, Miloše, žuti, žuti, ono beš, ide gaz, ono je Miloše, Miloše, žuti. Bukvalno dolazi žuti, ljudi, srećno, mama, bilo. Mi srećemo, ja i Davor tu. I crveni s druge strane. Oh, fuck, Miloše, o, ne, crveni, Miloše, beži, beži. Ja, ja, tako. Beži. Miloše, ne, not be noob, friend. Davore, gdje si ti? Davore, jedi mi gol! Sorry, batice, ja sam pobjegao, ono. Vidio te, Davore! Vidio ovo Save, ja otišao gore, ne su da se bije, ono. Gle, ovo je. Ja sam lepo rekao, beži gore. E, ja mogu jelo beži. Alo, pogodio me. Boli me dupe. Ja bude še u... Ne se... Nestaće me gori. Ok, obgradili se bolje krevete. E, da sabotiram Iliju? Ne! Sabotiraj Iliju! A shit, ide još jedan. Sabotiraj ti! Ajde, ja mogu ovo, oh fuck! Ne, možda se ti... Ej, what the fuck? Ide ga se! Ona će rukom, ne može rukom, batice. Ubijem Iliju. Davore, da crko. A shit, ide još... Jedan dole. On nije dole! Uradio je klači njoto. Beži tamo. Ilija, ti si umro? Da. Jedan mrtav. Pazi leđa, pazi. Jata! Okej, idemo dalje. Ono kada Davor želi da katuje sve svoje psovke, ali ga mrzi. E, loš mi, kad će novi video, aaa? Kad će novi video, loš mi? Loš mi, ja sam tu veći veliki fan. Loš mi, ja sam tu veliki fan. Kad će video, e? Da, loš mi, kad će novi video, hoću sliku. E, loš mi. Evo ja uzimam screenshotove, evo. Oh my god, ja sam uzao screenshotove, vidi, eno ga loš mi, oh my god, loš mi, hoće... Zašto nema likova? Najvjerojatnije su skontili da smo retardirani. Evo nas u novom meču sa Spinijem i sa lošim pepom. Ajmo, loš mi, kupuj, tako, ajmo, obgraditi krevet, ja ću da rašam, ja i Spin. Slučaj sam umašio. Zapravo, Spin je veći noob, tako da ja i Miloš idemo da rašam. Ok. Evo ti ga je. Kaj ti radiš? Obgrađuje krev. Ne ima veze, ostaje tako, zbuniće likove. Zbuniće likove. Ejo! To Miloše. Cool. Bude li mi nestao blok sada? To mi nikako ruši blok. To, batice, nije ti nestao blok, onako. Kamen bi zaplakao. Šta pa, mi obgrađen krevet, what the fuck. Ok, mogli bi mi na žuto, onako ide. Jesi to majke ti pao? Ne, tu sam. Ok. Aj ti build, ja se bojim. Nemam blokove. Ne meni, sad će ti... O ne, žuti! Ok, speed bridge-o ja mislim. Da, speed bridge-o, onako ide ga. Nemam blokove više. Jap, žuti ide na nas. Ovo je mapa jako dobra, neću da izgubim na ovoj mapi. A što je ti bridžas? Da bi ga srušio, batice. A ne, ja sam mislim da bi to bilo vaško. Let's go! Ajmo, i njih dvojica su otišli na centar, dvojica žuti. Šiš. E, brate, evo ti blokovi na vres. Evo, tu se ti baci pored. Šiš, ajmo, šiš. Ajmo, šiš army, brate, ono boše. Miloše, kako ide? Okej, i dalje bed isti. Okej, idemo. Oh, fuck, njih, oni su enchantani, back up, ljudi. Oh, shit. Build, ubi. Oh, ne! Umrla sam jednom. Ja sam umro. Idu svi na nas. Ne, jednog sam ubio. Loš mi, šta radiš ti? E, čovjeka... Gde je loš mi? Ne znam, najvjerojatnije pobjegao je. Eno ga tamo, ne dajmo te, ne radim se. Žutima i ubio ga. Ček, šta?
bio je na Diamond generatoru i došao je žut i ubio ga. Idemo, idemo. Okej, šta? Šta je to bilo? Ej, aj uzmi TNT, onako, ja i Miloš, mi idemo, probat ćemo nešto. Miloše, stani, moramo da se, kako se zove, I'll kill. Beka. Pokonu niko nije na islandu. A ne, jedan je na islandu. Aj, dođi brzo. Samo jedan island, neću da izgubim ovoga, na ovog lik. Ajde, molim te, dođi. Okej, okay, ja dolazim. A, oh, shit, lik ima enchanter man. Šta mogu da uradim? Oh, fuck, lag. Shit. What? Aha, lag. Vidjet ću video da li je lag. Daj! Uradite nešto, mogli ste da dođete mi pomognete. A trčim, onako. Ko je ovako retardiran obgradio kreje? Vukao, možda postoji TNT od gore da nam sruši cijel bed. Ok, idemo. Miloše. Ček, vi ste srušili kad ne niste. Niste biti dovoljno sposobni za to. Idemo kao pedja. Tu sam ja, tu sam, uništavaj! Idemo kao pedja sleđa, onako dođemo. O, Miloš je uništio. What? O, bravo Miloše. Znaš kako sam ga lepo štitio da ubije krevet? Nisi, vojde. Da, jesam Miloše, jel tako? Ajmo sad da ih gurnemo, znači baš te briga sad za stvari. Idemo samo da ih gurnemo. Loš mi već ide sa svojim wooden swordom. Znamo si da imaš jako slabu bešeku. Ej, ovo tap. Idemo. Onako, Davorova logika. Kad imaš wooden sword, ti imaš slabu bešeku. To je moguće. Loš me... O, ne, jedu golden apple, ono, ozbiljno. Brate, ja sam ga ne tako ubio, nego sam ga... O, ne, idu na naše, idu na naše, ne! Brzo. Speed bridge. Okej, fuck, uništit će ga. Zato što od gore sranje od građa. O, uništi? Kako je umro? E? What? Nije možda. What? Kako je umro? Umro je! Izbacilo ga je server. Čekaj, šta? Barem mislim, a možda i on izašao onako, palo boj od muke. Bukvalno smo... Ništa nismo uradili, nismo... E, zvinkalo malo. Mogli se nam tako lepo uništiti da... Ok, 2 emeralda... 4 emeralda... Ej, jel... 6... O, mogu da kupim diamond armor. O, ćao, loš mi. Kako ide? Zvani Miloš, dobro. Ne vjerim se, ne bi ja ništa tako tebi uradio. Lik se vratio ladno po emeralda, ja pokupio sve. Cool. Od kad? Aha, na ovom serveru izgleda TNT košta 6. E da, unmutej se. Loš mi. Jer, ako ne primećuješ, celo vreme si mutan. Oh, yes. I zašto? Okej. Okay. Imam diamond armor, ja sam sad Gucci. I da, treba će nam diamondi. Ko kupi diamonda od vas? I mi jedini imamo bed, a gledaj kako nam loš defense, onako. Pa ne, ma to je za pohvalu. Imam 5 diamonda, yes. Nice, samo idi da upgrade. Ajmo da ih ubijemo, ali koji nemaju bed i dvojica su. Bukvalno troje. Na, ali možda skupljaju stuff onako moguće. Pa, 90% je da to rade. Ovo sužava border. Ote noga blue. Ha! Da, tu se sužava border i nekom vreme ako budemo previše živi, bukvalno će destrojati sama igrica bed. Ok, to je loš. Sneak attack, bitch! Mrtav jedan. Easy. I to blue su eliminisani. Ovo je lik je toki noob, da ne mogu da veram. Okej, shit. Jedan mrtav. Ne znam kako je pao. Ja ne vidim ništa. Shit! Fuck! Kakav? Ovo je lik je noob. Prosto reč. Shit, ima bolji. Ti što vam želiš da se fajteš od če? Ajmo te da uvijem. What, lik beži? A verovatno zašto nema krevet?
Pa ne znam, evo ide, idemo, van i van, ima Iron Match i Unchantan je onako mnogo bolji. Oh my god, Davor pobedio sve! Win GG, bitch!